imali smo više tačaka dnevnog reda, a svakako ona koja je najaktuelnija i najvažnija u ovom trenutku, to je da smo razmatrali epidemiološku situaciju, pandemiju COVID-19 i razmatrali smo i mere eventualno koje treba da svi zajedno preduzmemo da Lokalni savez za zdravlje bude inicijator pojačane kampanje za imunizaciju. Imunizacija je značajno usporena, problem su nam mlađi ljudi, nedovoljan je obuhvat vakcinacijom i uopšte taj obuhvat nije još dostigao ni 50%, tako da obzirom na prognoze naših stručnjaka epidemiologa, preti nam i sledeći talas pojave korone, znatno veće brojke, tako da svi se mi toga, da kažem, iskreno bojimo, zato što znamo kako smo prolazili i do sada, a u isto vreme niko ne može do kraja da zna kako će situacija nadalje izgledati. Međutim, realna opasnost postoji, pandemiji nije kraj, jedini lek, da tako kažem, jeste što veća imunizacija stanovništva. I mi smo, svi članovi saveta su se uključili u predlaganje nekih mera, imamo neke zaključke, ali nismo još uvek definisali šta ćemo i kako ćemo, treba pojačati kampanju, treba pozvati ljude, mlađe ljude, da se vakcinišu i da upravo iskoriste ovaj period kada je epidemiološka situacija povoljna za sticanje imuniteta. Znači, da se što pre oni koji se nisu vakcinisali, vakcinišu.